Dobroveče, poštovani pratioci, dragi saborci. Moje ime je Milina Dorić i ja sam zamenik predsednika pokreta Živim za Srbiju. Danas ću sa vama podeliti nekoliko važnih informacija, tako da ko želi da ostane sa nama do kraja, slobodno nek izvoli, iz razloga što ću danas deliti zaista neke informacije, posebno za decu, čije deca, roditelje čije deca idu u osnovne i srednje škole. Ono što za početak želim da vam kažem, to jeste da smo mi kao pokret Živim za Srbiju sastavili jedan zahtev i izjavu i mnogi roditelji su pitali kako to oni mogu da koriste, odnosno kako mogu da to, gde mogu da preuzmu. Naime, imate tamo na linku sajta pokreta Živim za Srbiju, vidjet ćete, mislim da je, ne da mislim, nego jeste u linku gde je naša potpredsednica pokreta Živim za Srbiju, Tamara Bradić, izlaže upravo ovoj temi i ob broj i vezano sve za to kako smo pisali ministarstvu. Dakle, u toj temi imate tamo da kliknete gde možete da otvorite dokument i onda ga ištampate u tri primerka. U tom dokumentu to kad se ištampa izgleda ovako. I sad tu piše ovako, dakle, imate gore, pošto su mnogi pitali kako to da se popuni, ukoliko primeraka ide da se to nosi, sad da ću sve objasniti da ne bi bilo zabune, dakle kako se to šalje i kako se dostavlja. Imate gore da popunite obrazovnoj ustanovi, znači da stavite kome šaljete, zatim direktoru obrazovne ustanove i onda ide tekst, zahtev i izjava. I sad mi tu objašnjavamo poentu i suštinu, dakle pokret Živim za Srbiju predaje zahtev za pristup informaciji od javnog značaja Ministarstvu prosvete, nauke i tehnološkog razvoja koje se odnose na zaštitu podataka o privatnosti dece i roditelja, kao i bezbednog digitalnog okruženja u kojem deca uče. Htela sam to isto da kažem da vi svakako kao roditelj imate pravo da date izjavu, odnosno da date zahtev, da se podaci vašeg deteta ne prosleđuju, odnosno da mu se ne dodeljuje OB broj i u tom smislu je i sačinjena ova izjava, odnosno zahtev. I tu dalje se navodi, kaže ovako, shodno porodičnom zakonu, a zastupajući najbolje interese deteta, neopozivo izjavljujemo da nismo saglasni da se podaci našeg deteta bilo kome prosleđuju i zabranjujemo da se našem detetu dodeljuje OB broj, kao i to da se u okviru OB broja unose lični i zaštićeni podaci. Zatim, prema zakonu o zaštiti podataka o ličnosti, podaci deteta su strogo poverljivi i zaštićeni, imajući u vidu tu činjenicu, ne dozvoljavamo da se isti bilo kada i bilo gde prosleđuju i pohranjuju. Ukoliko ste do sada podatke našeg deteta negde nekom prosleđivali, zahtevamo da nam napismeno napišete, kažete kome, i zahtevamo da sve podatke koje imate o našem detetu u JOB sistemu, da se svi podaci, da obrišete podatke, ja sam se sad malo zbunila, dakle zahtevamo da sve podatke koje imate o našem detetu i JOB sistemu obrišete, jer stavljamo trajnu i neopozivu izjavu i zahtev o zabrani dalje obrade i prosleđivanje podataka naše dece. Dakle, nismo saglasni, ne pristajemo da se podaci našeg deteta prikupljaju i objedinjuju, ne dozvoljavamo da podaci našeg deteta budu u sistemu JOB broja. Ukoliko se ne bude poštovala naša volja, bit ćemo prinuđeni da pokrenemo krivične i prekršajne postupke protiv svih lica koja su radila suprotno našim zahtevima i izjavama. I onda imate podnosilac i roditelji maloletnog deteta. I naravno u i dana, dakle da stavite koji grad, u, recimo u Beogradu, tog i tog dana. Štampate sve u tri primerka. Zašto u tri primerka? Zato što jedan treba za direktora, jedan treba za obrazovnu ustanovu, jedan ide za vas. I kako predajete? Predajete klasično kako se predaje inače podnesak. Znači ovako, uzmite dva, jedan ovako i to predate na tamo pisarnicu škole. To bi morali da vam prime. Nije prijem uredno izvršen ukoliko oni to samo uzmu i zadrže. Prijem je uredno izvršen ukoliko oni vama vrate ovaj vaš predsavijen i ukoliko vam stave pečat prijemni, gde imate tačno datum kada ste predali i pečat obrazovne ustanove, dakle da li u pitanju osnovna škola ili srednja škola. Uglavnom,
vi na taj način imate dokaz da ste to njima predali. U slučaju, naravno i treba da se potpišete na taj zahtev. U slučaju da neće da prime, što ne bi smele, to je teško kršenje ovaj zakona, ali ukoliko ne budu primili, vi naravno možete da se obratite Pokretu Živim za Srbiju, ali ukoliko ne budu primili, vi možete to da pošaljete poštom. Sve, znači, u koverti, naravno samo dva ova šaljete, ne šaljete ovaj treći, samo dva šaljete i sa povratnicom, onom rozom, ja volim da je tako nazovem, ali to je zapravo povratnica, klasična povratnica koja je roze boje, pa ja zovem roza povratnica. I kada vam se vrati povratnica, da su oni primili, to lepo priheftate za svoj i imat ćete dokaz da su oni to primili. Znači, to je zahtev izjave i tako se uredno predaje. Tako se inače predaju svi podnesci kada imate situaciju da nekom treba da nešto predate na šalter, nekoj ustanovi, nekoj instituciji, tako se to predaje. Obavezno tražite pečat te ustanove, jer vama ništa ne znači da oni to prime, a da vam ne pečatiraju. Dakle, onda vama dokaz, gde vam je dokaz da ste vi to predali? To je jedna stvar koju sam htela da podelim sa vama. Koliko je delotvorno ovo, znači na pitanje koliko ovo delotvorno, delotvorno je, zato što vi ukoliko kažete da ne želite i da zabranjujete da se podaci vašeg deteta tamo negde dele i prosleđuju, to je zakon. Vi po zakonu, zakonu o zaštiti podataka o ličnosti imate to pravo, tako da oni dok god ne dobiju vašu dozvolu ne mogu to da rade. E sad, još ima jedna stvar koju sam htela sa vama da podelim, zaista ovako jedna malo neobična situacija, a sve u kontekstu ovome o prosleđivanju podataka i o zaštiti podataka o ličnosti. Skoro sam bila na jednom suđenju gde je sudija tražila ličnu kartu, da li je to bio u pitanju svedok ili stranka u postupku, sad ne mogu precizno da vam kažem tačno. Bilo je pre par nedelja, pošto imam dosta predmeta, onda ne mogu sad sve da pohvatam. Uglavnom, kada je lice predalo ličnu kartu, a njoj je to trebalo da bi stavila u zapisnik JMBG lica, ona je pitala da li mi dozvoljavate da podatke iz lične karte koristim u ovom predmetu i da stavim u zapisnik. To je po prvi put da se desilo tako nešto da sudija pita. Naravno, ta osoba, to lice rekla može svakako, nikakav problem, ali hoću da vam kažem da savesne sudije čak idu dotle da pitaju lice od koga uzimaju podatke i koje unose u zapisnik da li pristaje na to i da li daje dozvolu za tako nešto. Ja se sad samo pitam šta bi bilo da je to lice reklo ne dajem dozvolu. Kako bi se to onda? Verovatno bi sudije utvrdili identitet i ne bi stavili u zapisnik te podatke. Ali hoću da vam kažem koliko je taj zakon zapravo kad hoće neko da ga poštuje i da ga primenjuje, onda on to može čestito da radi. Ovo vezano za JOB broj, lepo su Tamara Bradić i Nevena Pavlović objasnila o čemu se radi, zaista su ovako iscrpno dale komentar na sve to i vi možete pogledati, ima i video snimak o tome, koga više zanima, zbog čega se zapravo pokrenula cijela ta priča, zato što je vrlo važno, znači to nisu igrarije neke dečije, pa da sad vi kažete, ah, kakav to JOB broj, nema veze, i ovako podaci stoje u dnevniku deteta, međutim nije tako. JOB broj i uopšte cijela ta priča oko JOB broja i u cijeloj toj konstelaciji i ovo sad što najavljuju i zakon o pravima deteta i zaštitniku deteta, prava deteta, zatim u sinergiji sa ovim zakonom, odnosno izmenama i dopunama porodičnog zakona, to se meni ništa ne sviđa kao ni nama, svima iz Pokreta Živim za Srbiju, jer smo videli da tu nešto nije u redu. Dakle, ti podaci se stavljaju negde na neko mesto i sa nekim klikovima tamo možete, odnosno neko može da dođe do podataka o vašoj deci. I ti podaci nisu samo podaci o tome da li to JMBG u pitanju ili adresa prebivališta, nego čitava lepeza nekih stvari koje se tiču deteta. Od toga kad je dete išlo kod lekara, da li je dete imalo nekih situacija u centru za socijalni rad, da li je roditelj pozivan i tako dalje i tako dalje. Kada nije dolazilo u školu, koliko recimo prostorije u kojoj živi, dakle kuće ili stan, koliko posjeduje soba, koliko udaljena kuća od škole i tako neke sad stvari koje su
kad pogledate i kad pročitate, neke stvari vam se učine banalnim i bezazanim, a za neke se onako dobro razmislite zbog čega su oni sve te podatke stavljali na jedno mesto. I ko će sve te podatke da gleda i da ovaj tamo negde pohranjuje, jel? Tako da to je poenta toga, to naravno prosto roditelji koji žele, ima roditelja koji smatraju da je sasvim okej okay da im dete imaju broj i naravno i njihovu odluku poštujemo i to je sve u redu. Međutim, oni roditelji koji žele da prosto se usprotive takvom jednom sistemu i da adekvatno zaštite prava svoje dece i zaštite podatke o svoje deci, to će uraditi ovako, kao što sam vam napisala. Ja ću se nekako truditi, kad god imamo takvu neku situaciju, da vam fizički da vam pokažem kako to izgleda. Roditelji imaju zaista problema, neki nikada nisu nikakav podnesak nigde predavali, niti bilo kakve zahteve i ne znaju recimo li da sastave, a ne znaju čak ni da to predaju, odnosno ne znaju kako i na koji način, pa upravo zbog toga trudimo se da prosto ovaj, pomognemo na taj način da im se objasni kako to da urade. Jer su tražili, dakle roditelji su tražili i mi zaista uvek kad god možemo izađemo u susret. Druga stvar koja, dakle druga tema ovog današnjeg mog izlaganja, jeste jedna isto, da kažem, situacija koja možda nas i nije toliko začudila, ali treba da znate sve, pa sam zato htela ovo sa vama da podelim. Naime, vi znate da je 18. maja 2021. godine i pre toga, nekoliko dana pre toga, bila ona frka vezano za vakcinaciju vojske i vezano za to kako im je rečeno da moraju da se vakcinišu. I sad znate cijelu otprilike priču, ko ne zna može da malo pogleda naše objave od tada. To nije bilo tako davno, ali ja ću sad samo da par stvari kažem pre nego što dođem do suštine. Kada je ta vest izašla da je Zaštitnik građana pokrenuo postupak kontrole pravilnosti i zakonitosti rada Ministarstva odbrane Republike Srbije na osnovu pritužbe Vojnog sindikata Srbije da je u toku obavezna vakcinacija pripadnika Vojske Srbije, i to sve po naređenju načelnika Generalštaba Vojske Srbije, da se to sprovodi na celokupnoj vojsci Srbije. Onda je izašlo, pojavilo se na sajtu tamo, evo ću vam sad pokazati kako to izgleda ištampano, kaže, Zaštitnik građana je rekao, kaže, afirmativne mere da, sankcije nikako. Dakle, takav je bio naslov. I kaže ovako, Zaštitnik građana tražio je od Ministarstva odbrane da se u roku od 15 dana izjasni o ovim navodima Vojnog sindikata Srbije, kao i o navodima sindikata da se pripadnici Vojske Srbije koji se ne podvrgnu vakcinaciji ukazuje da će disciplinski odgovarati, da će im biti otkazan radni odnos, odnosno da će biti onemogućeni da napreduju. E sad, kada je ta vest izašla, onda je naravno, to je sad, ajde da vam pročitam sve do kraja, kaže po Ustavu Republike Srbije, domaćim zakonima i međunarodnim konvencijama koje je Republika Srbija potpisala, imunizacija građana pa time i pripadnika Vojske Srbije može biti podsticana isključivo afirmativnim merama, nikako sankcijama. Sankcije vode u diskriminaciju koja je zabranjena, rekao je Zaštitnik građana Zoran Pašović. Kada je doktorka Jovana Stojković videla ovu vest, brzinom svetlosti, me je kontaktirala, nazvala me je, rekla mi je, Milina, jesi ti videla ovo? I odmah što je bilo prvo što mi je rekla jeste, mi ovo moramo sada da koristimo za prava dece, povodom onih vakcina i vakcinacije i diskriminacije dece koja nisu vakcinisana, po pitanju primanja dece u vrtiće i u škole. To je bila njena prva reakcija i ja bih sad samo napravila jednu digresiju koja je neminovna u ovom trenutku. Znam da ne volite te moje digresije i to moje rasplinjavanje, ali zaista sad moram jednu stvar da prokomentarišem. Kad je počela cijela ova halabuka oko pandemije, zatvaranja ljudi, oko najavljivanja vakcina i vakcinacije stanovništva, pa time i vojske i policije,
Svi ovi koji su tu i tamo bili negde u pripravnosti povodom ove teme, a koji nisu pričali ni pre 3-4 godine o pravima dece, odjednom su se kao pečurke tu iznikli su i odjednom su počeli da pričaju kako to je protiv ustava, protiv zakona, protiv prava naših zajemčenih, gde smo mi onako po prirodi stvari odreagovali svi jel, na svoj način nekako. Ljudi, gde ste bili kada su deca bila u pitanju? Dakle, niko od njih nije reagovao kad su deca bila u pitanju, iako su bili na pozicijama da su mogli da reaguju, iako su dosta njih bili u parlamentu, ali što se tiče dece nisu reagovali. Sad ja, ovako kao pravnik jedan, posmatram tu celu situaciju i razmišljam, evo, kako je to, jel, surovo, kada su u pitanju njihova prava i prava odraslih, onda su se pobunili, jel tako? Onda odjednom spominju i ustav i prava pacijenata i prava ljudi i ustavna prava i tako dalje, jel? A kada su u pitanju bila prava dece, to ih nije bilo briga. Ali kada je zakucalo na njihova vrata, jel? Kada je došlo do njihove kože, onda su se setili da postoji tamo neki ustav Republike Srbije, da postoje međunarodni akti. E sad, zašto sam napravila ovu digresiju? Iz razloga što mi je to prvo prošlo kroz glavu kada me doktor Jovana Stojković nazvali, kada mi je rekla, a deca, hajde da ovo sad koristimo i da upotrebimo za prava dece. Hoću da kažem koliko zapravo njoj, koliko ona zapravo ima te čestite ciljeve, iskrene ciljeve i kada su prvo deca pala na pamet, iako 7 godina već priča o tome i bori se za to i priča o tome i ljudi nisu zaista imali sluha za sve to. E sad kada je došlo do kože odraslih, pojedinci su se sad setili. A šta sa decom? I opet ni sada nisu reagovali. Niko nije reagovao na ovo, samo Pokret Živim za Srbiju, odnosno samo doktorka Jovana Stojković, koja je meni rekla, vidi, još danas moramo na ovo da reagujemo. I to je kod doktorke Jovane Stojković uvek tako. Kad god se nešto desi, uvek je to danas za danas i mi uvek zaista odreagujemo najbrže što možemo i ovo je zaista odmah tog dana i napisano. Znači, mi smo, odnosno doktorka Jovana Stojković je ovaj sadržaj, dakle ovo što je objavljeno, kaže afirmativne mere da, sankcije nikako, ištampali, iskopirali, jel? I predali uz zahtev zaštitniku građana. Evo ga zahtev, taj je napisan. Evo vidite, logo pokreta Živim za Srbiju. Taj logo pokreta mnogima bode oči. Ovim kvazi opozicionim likovima sa naše političke scene. Zato što oni niti žive za Srbiju, niti žive za ovu decu. Ili da žive za decu i za prava dece, drugačije bi se ponašali. Ali verovali ili ne, jedini smo mi na ovo reagovali na ovakav način. I sad šta smo napisali zaštitniku građana? Ja ću vam ukratko reći. Dakle, Pokret Živim za Srbiju, Beograd, čiji je predsednik dr. Jovana Stojković, podnosi zahtev. Kaže, radi pokretanja postupka kontrole pravilnosti i zakonitosti rada svih predškolskih i školskih ustanova na teritoriji Republike Srbije povodom učestalog kršenja ustavnog prava na obrazovanje kao i kršenja zakona o zabrani diskriminacije. I mi sad tu napišemo jedan kratak tekst da je zaštitnik građana rekao za vojsku ovo, a da se prava dece već godinama unazad krše, i da nije u skladu sa ustavom da im se uskraćuje pravo na to da idu u vrtić, da idu u školu, samo zato što nisu vakcinisana. I sad smo mi to napisali, dakle kao što je poznato, godinama unazad, nevakcinisanoj deci je onemogućen boravak u vrtićima i školama samo zato što nisu vakcinisana. Jasno je da je to diskriminatorsko postupanje, međutim, ni jedna državna institucija nije reagovala na ovo protivpravno postupanje predškolskih i školskih ustanova. I onda spominjem, u svom saopštenju dana 18.5.2021. godine zaštitnik građana je rekao povodom naređenja načelnika generalštaba Vojske Srbije da svi vojnici moraju da se vakcinišu, da ta naredba predstavlja diskriminaciju, dakle zaštitnik građana je rekao da ta naredba predstavlja diskriminaciju i da nije u skladu sa članom 14 Evropske konvencije o zaštiti ljudskih prava kao i ne sa članom 21 Ustava Republike Srbije.
U svom saopštenju gospodin Pašalić rekao je i da Konvencija o ljudskim pravima i biomedicini propisuje da interesi i dobrobit ljudskog bića imaju prednost nad interesom društva ili nauke, kao i da se zahvat koji se odnosi na zdravlje može izvršiti samo ako je lice na koje se zahtev odnosi prethodno dalo saglasnost i bilo u njemu obavešteno. Dokaz, priložimo mu ovo što smo iskopirali. I kažemo sledeće: diskriminacija je zabranjena i po međunarodnim konvencijama i po Ustavu Republike Srbije. Posebno naglašavamo da je po zakonu o zabrani diskriminacije zabranjena i diskriminacija u oblasti obrazovanja i diskriminacija po osnovu zdravstvenog stanja. Nevakcinisana deca nisu bolesna deca. Shodno toj činjenici, molimo da Zaštitnik građana hitno postupa po ovom zahtevu, jer je svaki vid diskriminacije ustavom zabranjena, a posebno je zabranjeno deci uskraćivati prava koja im po ustavu pripadaju. To smo predali, odnosno poslali, i stiže odgovor. Čik, pogodite kakav odgovor stiže. Baš me zanima šta mislite šta je odgovorio Zaštitnik građana. On kaže ovako. On pre svega želi da nas informiše. Evo, samo da vam pokažem, znači, šta smo dobili. Čisto da vidite, da znate. Dakle, on želi da nas informiše da je po odredbi člana 25 zakona o zaštitniku građana propisano da svako fizičko i pravno lice, domaće ili strano, može da se obrati njemu, je li tako? A onda je sad to, jel, posebno istakao, a ako se radi o povredi prava deteta, pritužbu iz stava 1 ovog člana u ime maloletnog lica može podneti njegov roditelj, odnosno zakonski zastupnik. I sad on dalje navodi u konkretnom slučaju, ukoliko roditelj deteta koje pohađa određenu predškolsku ustanovu nije zadovoljan postupanjem predškolske ustanove, ima mogućnost da se pisanim putem obrati nadležnoj prosvetnoj inspekciji, kako bi prosvetni inspektori ispitali da li je u konkretnom slučaju bilo nezakonitog postupanja. Tek ukoliko nadležni organi ne preduzmu zakonom predviđene mere, odnosno ne postupe po zahtevu, roditelj nam se može obratiti uz dostavljanje potrebne dokumentacije, shodno odredbi člana 27 stav 1 Zakona o zaštitniku građana, čije odredbe propisuju šta sve treba da sadrži pritužba građana upućena Zaštitniku građana. E sad. Kaže, takođe vam ukazujemo na mogućnost da se povodom navoda o kršenju zakona o zabrani diskriminacije obratite povereniku za zaštitu od diskriminacije, koji će utvrditi da li je konkretna ustanova postupala suprotno odredbama ovog zakona. A što to nije rekao onda sindikatu vojnom? Sindikatu vojske. Dakle, sad kad su u pitanju deca, ona šalje kod poverenika za zaštitu od diskriminacije, a kada je u pitanju vojska, odrasli ljudi i vakcina protiv korone, koja do duše nije obavezna kao ova za decu, ali videli smo kako nije obavezna kada su vojnici itekako dovođeni u situaciju da moraju da se vakcinišu. Ono što sam isto želela da vam kažem, da sam ja pre nekoliko meseci, kada sam pričala sa poverenikom za zaštitu od diskriminacije, oni su meni nonšalantno rekli da to što deca ne mogu, koja nisu vakcinisana, da idu u vrtiće i u škole, da to nije diskriminacija, zato što je zakonom propisano da moraju da se vakcinišu. Isto, odnosno slično tome, nam i ovaj zaštitnik odgovara. On kaže, koristimo priliku, pazite, on koristi priliku da vam na ovom mestu ukažemo na propise kojima je uređena oblast za vašu pritužbu. I sad on kaže, spominje član 32 stav 2 Zakona o zaštiti stanovništva zaraznih bolesti, gde je propisana vakcinacija kao obavezna za te i te kategorije, ta i ta vakcina, sad da vam ne čitam sve. Zatim, prema odredbi člana 24 pravilnika o imunizaciji i načinu zaštite lekovima, zdravstveni radnici koji sprovode imunizaciju kontinuirano obavljaju reviziju vakcinalne kartoteke i tako dalje i tako dalje. A obavezno zbog upisa u sve vrste predškolskih ustanova, to je podvučeno, dakle
Imunizacioni status u skladu sa zakonom proverava se prilikom svake posete doktoru medicine ili doktoru specijalisti odgovarajuće grane medicine koji sprovodi imunizaciju, a obavezno, pazite, a obavezno zbog upisa u sve vrste predškolskih ustanova, to je podvučeno, odnosno istaknuto, i na osnovu utvrđenog stanja o prethodnim imunizacijama po potrebi sprovodi se imunizacija do potpune imunizacije. To nama zaštitnik građana sve piše. Čovek se baš udubio u problematiku. Kaže, dakle, za boravak deteta u predškolskoj ustanovi izabrani pedijatar može, to je sad on pre toga isto samo napisao da postoje situacije kada se dete neće vakcinisati, a vi znate kada se neće, kada komisija koju oni odrede, koja je to komisija, odluči tako nešto. Vi znate da čak i deca koji imaju teška neželjena dejstva od neke vakcine, kako prolaze kod te komisije. I sad oni kažu da, znači, za boravak deteta u predškolskoj ustanovi izabrani lekar, dakle, daje potvrdu ukoliko je dete vakcinisano, jel? I sad kaže, ukoliko izabrani pedijatar utvrdi da na strani deteta ne postoje kontraindikacije za obaveznu vakcinaciju, pazite, izabrani lekar to utvrđuje po njemu, kaže, ukoliko utvrdi da na strani deteta ne postoji kontraindikacija za obaveznu vakcinaciju, može samo preporučiti da se vakcinacija dece obavi u skladu sa kalendarom vakcinacije. Na ovaj način pedijatar postupa u skladu sa svojom obavezom, propisanom odredbom člana 37 Zakona o zaštiti stanovništva od zaraznih bolesti. Imajući u vidu da je za nepostupanje po ovoj obavezi istim zakonom predviđena i odgovarajuća novčana kazna. Dakle, mi smo njega pitali jedno, vezano za boravak dece u vrtićima i u školama. A on nama da drži predavanje o tome šta piše u zakonu o zaštiti stanovništva od zaraznih bolesti, šta pedijatar treba da radi, šta pedijatar može i kaže, ukoliko izabrani pedijatar utvrdi, pazite, utvrdi izabrani pedijatar, ne znam na osnovu čega pedijatar može da utvrdi, kada znamo da pedijatar ne želi čak ni da uradi one neke osnovne kontrole krvne slike, da se vidi da li je dete prosto, da li kakvi su mu trombociti, da li je dete prosto podobno za vakcinaciju, kaže, ukoliko izabrani pedijatar utvrdi da na strani deteta ne postoji kontraindikacija za obaveznu vakcinaciju, može samo preporučiti da se vakcinacija dece obavi u skladu sa kalendarom vakcinacije. Na ovaj način pedijatar postupa u skladu sa svojom obavezom, propisanom odredbom člana 37 Zakona o zaštiti stanovništva od zaraznih bolesti. Imajući u vidu i da je za nepostupanje po ovoj obavezi istim zakonom predviđena i odgovarajuća novčana kazna. Znači, nismo dobili odgovor na pitanje i to je bio zapravo odgovor na ovakav jedan odgovor, nazovimo ga odgovor, na sve ono naše što smo postavili. Znači, za odrasle, za vojsku, kada vojni sindikat pošalje dopis, onda oni odgovaraju da afirmativne mere da, a sankcije nikako, ali kada postavimo pitanje prava dece, onda se spominje nama obaveza pedijatra, spominje se obaveza roditelja da vakciniše decu i tako dalje i tako dalje. Završio je svoje izlaganje sa tim da je rekao, odnosno rekla, ja se izvinjavam, kaže, za više informacije o stavu zaštiti građana obavezne vakcinacije upućujemo vas na mišljenje ovog organa sa preporukama koje su 2018. godine upućene nadležnim organima. I sad tu dole ima neki sajt gde možemo da odemo, da pročitamo što tamo piše i to je to. Dakle, kada su u pitanju deca, onda je situacija ovakva. Kada su u pitanju odrasli, onda je situacija drugačija. I to je ono o čemu doktorka Jovana Stojković priča već godinama, šta se dešava sa našom decom i da li naša deca imaju prava po Ustavu. Da li... Opet mi se prekinuo snimak, ovo sad definitivno nije slučajnost. Meni se ovo gotovo, evo, nazad već 5-6 puta dešava,
svaki put kad vam se obraćam, posle nekog vremena, se samo isključi snimak. Dakle, meni je jasno da nas ometaju, međutim, mi nećemo odustati i ovo je isto dokaz da nećemo odustati. Dakle, ne zanima me. Naravno da nam je jasno ko to može da radi, ali nećemo se predati. Ja ću dalje da nastavim izlaganje, da bih završila pre svega iz poštovanja prema vama koji ovo ste slušali, pa da bih završila i da bi ova priča imala početak i kraj, onda ću vam se ponovo evo sad obratiti da vam samo kažem vezano za ovo. Dakle, kada su u pitanju deca, onda ovaj stav zaštitnika građana ne važi. Da li naša deca imaju prava po ustavu i da li naša deca poseduju ljudska prava i da li su naša deca građani? To je jedno veliko pitanje koje ćemo mi da postavimo najverovatnije negde sa megafonom ispred nekog ministarstva, ispred vlade. Zato što je ovo sad prevazišlo sve granice da se ovakvi odgovori dostavljaju nama, nama, borcima za prava dece. Jedini smo mi, dakle jedina je doktorka Jovana Stojković na ovo reagovala ljudski, rekla odmah tog dana, čim je pročitala vest, ne sutra dan, ne posle sat vremena, nego me je nazvala i rekla mi, ovo moramo da upotrebimo za prava dece. I šta smo dobili? Dobili smo ono što smo verovatno morali očekivati od zaštitnika koji ne vidi ništa sporno u tome što deca koja nisu vakcinisana ne mogu da idu u vrtiće, odnosno u škole. Zaista, meni je ovo strašno. Da mi jednu stvar pitamo, a da dobijemo odgovor i komentarisanje zakona o zaštiti stanovništva od zaraznih bolesti, a poenta je bila i pitanje je bilo o ustavnim pravima dece na pohađanje obrazovnih ustanova. To je bilo pitanje. A ne to šta pedijatar može, šta ne može. Ja vam sad nisam čitala sve, da ne bih, mislim, snimak bi trajao dugo da sam vam sve čitala. Tako da to je druga stvar koju sam htela da vam kažem. A ovi što prekidaju snimak i što blokiraju kanal Pokret Živim za Srbiju, za njih zaista nemam reči. Mada možda će tužilaštvo imati neke reči za njih i krivični sud jednog dana kada za to dođe vreme i kada tamo budu sedeli ljudi koji su adekvatni i koji su sposobni da procesuiraju krivična dela i sve ostalo što se dešava. I za kraj, vest koja je pre neki dan osvanula, odnosno u vidu na portalu N1, kaže Hekler, ja se izvinjam, Šekler, kaže, bilo bi logično da na jesen imamo 4000 zaraženih dnevno. Kaže virusolog i mikrobiolog Veterinarskog instituta u Kraljevu, Milanko Šekler, izjavio je da će koronavirus u narednom periodu opet, pod znacima navoda, naći sve ljude, zatvoreni znaci navoda, ali da će zaštićeni biti samo oni koji su se vakcinisali. Pa evo ja sad postavljam otvoreno pitanje zašto u Batajnici neće da nam daju podatak o tome koliko pacijenata leži koji su vakcinisani. Postavili smo to pitanje, oni ne žele na to da odgovore, odnosno prebacuju loptu na drugi teren, da se mi obratimo, ne znam, institutu ili već šta su tamo napisali. A mi imamo neke podatke o tome šta se dešava tamo i ko leži, dakle, ko je to ko je završio u Batajnici i u ostalim COVID ustanovama i šta bi sa tim vakcinacijama, dakle, da li su se jednom vakcinisali, da li su se revakcinisali, dakle, to su podaci koje smo tražili iz jednog opravdanog razloga, a reći ćemo vam i kog, jednom prilikom. Dakle, zašto oni ne daju nama te podatke, ako se hvale i ako pričaju da, kaže, ali će zaštićeni biti samo oni koji su se vakcinisali, ma nemoj. Kaže, Šekler je za Radio Televiziju Srbije kazao da se stopa imunizovanih, pod znacima navoda, zaglavila na 48% i ocenio da su građani Srbije skloni, kao i u sportu, da povedu,
a onda izgube. Stali smo kod radno sposobnog stanovništva, kaže on, kod mlađih osoba za koje smo govorili da nisu prioritet za vakcinaciju, što je tačno. Međutim, vreme se promenilo, starije ugrožene grupe su završili svoj deo posla, sada se treba okrenuti mlađima, istakao je on. Kaže, prema njegovim rečima, otprilike bi bilo logično da na jesen bude oko 4000 novozaraženih, pola od 8000 koliko je bilo u jednom trenutku. On očekuje da ponovo počne da skače broj novozaraženih, ali sada, kako kaže, podeljeno sa dva, jer je polovina stanovništva vakcinisana. Virus će naći sve u zagradi građane. Ljudi koji se nisu vakcinisali postaju rezervoar virusa u kojem može da se širi i bezbedno boravi. Mi vakcinisani smo mu veliki problem, ali će ići sa nevakcinisanog na nevakcinisanog, ocenio je on. Ne znam što se brine kada je on zaštićen i kada su vakcinisani zaštićeni, od čega, zašto se toliko brine i čemu tolike brižnosti za ljude koji nisu vakcinisani. Ja apelujem na sve ustanove kojima smo slali dopise i zahteve za informacije od javnog značaja da nam pod hitno odgovore na pitanje koliko u tim COVID bolnicama leži lica koja su vakcinisana protiv korone. Nek iznesu taj podatak ako smeju. A mi znamo zašto ne smeju. Tako da, to je to otprilike što sam htela da podelim sa vama. Da, i epilog svega ovoga. Javili su nam se neki ljudi povodom ovoga, pošto su se jako uznemirili povodom ovog teksta. Jer on kaže kako ćemo, kako bi bilo logično da jesen imamo 4000 zaraženih dnevno, kako će koronavirus u narednom periodu naći sve ljude. Dakle, to su neke reči, sklop rečenica koje su kod pojedinaca izazvale strah i paniku, a pošto je ovo preneto preko portala i pošto je ovo išlo ovako u jedan etar, i ovo su mnogi čuli i mnogi su se uplašili. Ja smatram i ljudi koji su mi se javljali smatraju da ovde ima krivičnog dela izazivanja nerada i panike iz člana 343 Krivičnog zakonika Republike Srbije i šta nam je činiti da budemo savesni građani, da prijavimo to krivično delo za izazivanje panike i nereda i da predamo tužilaštvu materijal da shodno ovome postupi sa ovim što je čovek rekao. On je takođe rekao kako, samo još jednu rečenicu da pročitam, sad ću je naći, kaže virus će ih naći sve. Znači, virus će naći sve građane, ovde stoji u zagradi građane. I ovo je zaista ovako jedan tekst koji je, meni su se javljali ljudi, jako su uznemirili, uplašili, kod njih je to izazvalo strah i paniku i mi zaista tu jedino šta možemo i šta vidimo da je zaista logično i u skladu sa zakonom jeste da ocenimo i procenimo da ovde ima ne elemenata, nego da ovo zaista krivično delo izazivanje panike i nereda, kao što kažu ljudi koji su zvali, jer su se uspaničili i tužilo što će imati prilike da postupa po ovome. Tako da ne znam što da kažem, da li neki pojedinci žele da dobiju gratis hlađenje u podrumu Savske 17A, možda neko želi prosto da dobije gratis rashlađivanje po ovom vremenu, šta znamo, jel? Ali u svakom slučaju, mi zaista na ovakve stvari moramo da reagujemo. Tako da, šta da vam kažem? Moramo da otvorimo četvor očiju i da posmatramo situaciju i vezano za ovo i vezano za prava naše dece sa početka ovog videa, što je, odnosno ne videa, nego mog uživo obraćanja, što sam vam pričala vezano za ovaj broj. Tako da, eto, vi ćete biti obavešteni u svakom slučaju. Da, jedna stvar koju vam nisam rekla, Pokret Živim za Srbiju je predao zahtev za pristup informacijama od javnog značaja i mi čekamo odgovor, odnosno oni su dali neki odgovor kada su videli šta smo ih pitali. Pitanja su inače sastavljali
Nevena Pavlović i Tamara Bradić i zaista jedan ovako odličan zahtev je napisan i predat. Međutim, oni gledaju da izbegnu odgovor na ta pitanja, tako da će izgleda morati da reaguje poverenik, zato što oni već su nam rekli da neće moći u roku od 15 dana da odgovore, međutim, mi ćemo u svakom slučaju predati žalbu na takvo ponašanje, zato što bliži se septembar i roditelji imaju prava na sve informacije koje smo tražili. Eto, za sada toliko. Čujemo se i vidimo se nekom drugom prilikom. Sve vas mnogo pozdravljam, pa do pobede. Pozdrav!